Opet mene, znači ovako, prvo ćemo krenemo sa puderima, zato što je ceo ovaj moj deo ovdje gdje držim make-up, znači u potpunom haosu. I potpuno ću da iskoristim sad snimanje ovog videa da sve to lijepo spremim i da vidim gdje imamo mjesto, jer kad to nije u redu, ja znači ne znam gdje mi je glava. Ali foru to, iako mi možda glas ovako zvuči, to je zato što snimam ujutru, sada je 7 sati ujutru. Foru u tome što meni kad je taj kutak sređen, mislim, meni to bude sređeno par dana i onda recimo imam neki dan kada imam turbo snimanje po nekoliko videa i onda tu nastane potpuni haos, pogotovo ako dobijem novu robu, nove proizvode, to je znači katastrofa. I zato u stvari nastane cijel taj haos, ali dobro, uglavnom sređujemo, znači danas sam cijel dan posvetila ovome koliko god mi treba, a i naravno želim vama da ispunim želju i sama volim da gledam ovako vide, tako da, eto, svima lijepo. Uglavnom, znači ovo je ovdje količina pudera koju ja imam i koju ja koristim. Ono što moram da kažem jeste da što se tiče pudera, stvarno sam ove godine bila na potpunom no buy-u i planiram do kraja godine da tako budem. Tek sljedeće godine mislim da ću krenuti da kupujem kao i tečne podloge, pudere i kremice i tako to. Tu sam onako stavila jednu tačku zato što u jednom momentu se, znači ako ste gledali prošlu sezonu, prošli makeup collection, mogli ste da vidite da je stvarno došlo do jednog jedne tačke ludila i stvarno sam morala da stanem i da se smirim i da pipe the fuck downujem i da krenem stvarno sve to da panujem, tako da sam to ovo ovdje je od gospodina Boba i imat ću ožiljak. Taj pas je meni, znači za ovo kratko vrijeme, tog ožiljaka ostavio po telu, znači katastrofa. Uglavnom, jednostavno sam rješila da ove godine ih panujem koliko god znam i umem, barem da dotaknem pan dole i to mi je bio jedini cilj, znači stvarno sam bila ono kao ne, koji god puder novi da izađe, meni oči ispadnu, hoću da ga probam, ali ne, rekla sam sebi ne može. I stvarno, eto, do sad sam izdržala, tako da mislim da će biti ok do kraja godine. Ja ću ovo sad čudo podmerim ovdje oko sa strane i počet ću da slažem ovo dole. Čekaj da se ovako malo isfokusiramo. Nadam se da vam ovaj ugao odgovara, stvarno nemam pojma. Jedino mjesto na kojem sam mogla da uradim jeste ovdje u kupatilu, zato što ima jako puno stvari onda kad bi sve krenula da nosim tamo u dnevnu sobu, mislim. Dve nedelje bi snimala ovo sve, a i ovdje mi je nekako mnogo zgodnije da spremim to sve posle. Ok, mine, ovo je sve što se tiče pudera u kamenu i pudera u prahu, translucent pudera i tako koje čega. Kao što sam rekao, znači stvarno nisam ništa uzimala novo, htjela sam baš da radim na ovom stešu i zaista prošle godine sam baš dosta potrošila i dosta ovih pudera, sad kada biste ih otvorili, ima pan u sebi, tipa ne znam, kao recimo L'Oreal ili recimo Bourjois koji obožam, znači ovo je stvarno obožam Healthy Balance 53. Znači svaki od njih, stvarno ovih Fit mi sam potrošila jako puno prošle godine i to mi je baš drago. Očigledno, znači Beauty UK imam gomilu svih mogućih nijansi. Mada Beauty UK broj 4 koji su, baš sam bila. Njih u suštini koristim kao bronzere, tako da možda oni ne bi trebali biti. I ima ovdje par nekih tamnih nijansi, recimo ovaj NYX Twin Cake također mogu da koristim kao bronzer.
ovaj, pošto je dosta taman, onako je na granici u suštini, na granici. Prilično je žut. Ovaj koristim, ovaj mi je odličan, znači ovaj NYX. Pošto ja prirodno imam ispod očiju vene, onako jelo-zelene boje. Znači nisu mi oči ni nadute, niti bilo što, nego prosto tako sam se rodila da mi se tu provide te vene, nemam pojma zašto, to od uvek su mi svi zezali za to. I onda kad su one nekih dana, kad su baš onako naglašene, onda mi je ovako nešto odlično i sa ovim setom ispod očiju, verovali ili ne, ne znam koliko ste vidjeli, ovo je jako, jako izuzetno tamno i prilično žuto, to jest onako oranž žuto i, i onda mi to onako poništi tu zelenu boju, tako da je odličan za to. NYX, ovaj banana powder, obožavam, to znate da mi je jedan od omiljenih. Ovaj NYX-ov mineralni puder je divan, divan, svima preporučujem, toliko je fin, toliko je, ne znam, znači savršenstvo jedno. Ovaj stay matte je isto tako dobar, malo je onako debli sloj ti ostavlja, tipa više zimski ili tako nešto. Recimo ovi Fit Me su mnogo tanji od ovog. Ovaj NYX-ov je sličan kao i Stay Matte od Rimmela, slična je ta debljina, mislim se kako da kažem, prosto formula je slična. Zatim imam gomilu ovih Evelyn iz Praistorije što sam kupila, sve ove nijanse, tako da tu mi je ostalo dosta. Dosta toga sam i podelila, ali eto, ostalo je baš dosta ovih Evelina. Zatim imam ovaj Aurin, ovo je ovo čudo, ovo je tako sranje opakovanje, ovo se raspada. Ali bukvalno tako sam ga dobila od njih. Ali nije loš ovaj puder, stvarno nije loš. Probala sam ga par puta i stvarno sam zadovoljna. Onako skroz je translucent, kao, ali ima ostavlja kao neke, onako, neke šljokice i interesantan je za setovanje. Ali opakovanje, znači curi na sve strane, ovo jedva može da se, evo, sve sad ide napolje, jedva može da se zavrne i takve stvari, znači ono. L'Oreal True Match, ovaj The Powder je odličan, ovo nisam probala, ovo sam dobila od Semi. Semi, pozdravljam, te lepotice moja, hvala ti, nisam još ovo probala, znači ovo je neki bioorganik, nisam ga ni otvarala. Slick Makeup Professional Finishing Powder, ovo mislim da ću da isprnujem ove godine do kraja, nisam sigurna, zato što odličan je, stvarno je odličan, ali ono što je problem jeste da malo onako na, ja ne znam, iskreno da vam kažem, ja bi ovo koristila možda čak i kao neki highlighter. Ne vidi se sad na kameri, ali skroz je duohrom i ima taj pink lavanda, neki podton, ne znam, jako je čudan. Recimo kad uzmeš da setuješ lice sa tim, budeš kova kutija, ono pink, znači ne znam, ne znam kako da objasnim. Zatim je moja Vunov, ovo isto nisam pipnula, ovo je CC Medium nijansa, 10 grama, majko me, ko će to podražiti. Prilično je taman. Njega nisam uopšte koristila. Beauty UK obožavam, ono standardica, znači stvarno samo ima ih baš dosta. Tako da to je tog mine moje što se tiče pudera i eto, neka moja nastojanja u budućnosti jesu, znači da ove godine stvarno ispunim koliko god mogu, a tek tamo sljedeće godine ću da istražujem neke nove formule i da se idem sa nečim novim, pošto stvarno, znači, ima ih već previše. Definitivno. Majko, mila. Znači, ne znam kako smo ovo to da spustimo, da ništa od ovog ne ispadne. Znači, mine, u ovoj kutiji se nalaze sve konture, highlighti i rumenila. I ja ću to sad sve prvo da izvedim napolje, da raspodijelim šta je highlight, šta je kontur i onda ćemo da se vidimo. Majko, mila. Znači, ne znam, otkad nisam vidjela ovako prazno ovo mjesto u fioci. Ajde, ovako prvo ćemo ove highlighte da izvadimo napolje. Majko, bronzer i da, ovdje su bronzer. I see a true color, that's why I love you, so don't be afraid. Just majko mila, ima li kraja? Ima li naznake kraju?
Ok, Gmine, znači ovo je sve što se tiče znači highlightera, kontura, bronzera i tako to. Očigledno je, možete da zaključite da je to oblast koju obožavam. I obožavam da kupujem proizvode koji su vezani za te stvari. Znači ovdje ima svega i svačega. Joj, majko mila, znači ne znam odakle da vam uopšte krenem. Naravno imamo tu NYX-ovu veliku paletu koju svi dobro znate. Imamo Beauty UK krem koji trenutno planujem. Krem ovu paleticu kontura. Zatim imamo ove divne bronzere od Aure. Ja jako volim te njihove bronzere, stvarno su predivni. Zaista jako mi se sviđaju tonovi, sve onako jako nežno, gliterasto, potpuno u mom fazonu. Evo ima ovdje još jedan, ovaj njihov, ovaj mi je jedan od onih predivan, zaista. E, ima i ovaj mali, da, ovaj isto sladak, ali ovaj je više onako kakao, baš je onako čokoladni, vide na to svjetlo žuto kakao, nešto na taj fazon, ne voli, nije hladan kao recimo ovaj malo pre. Nego je baš onako topa. Podsjeća me dosta na ovaj Beauty UK. Ovo je u light varijanti. Kad smo već kod Beauty UK, znači imam jako puno backupa tih. Imam ovih tamnih, koji su prilično onako, jako volim zato što su stvarno hladni i odlični su za konture. Dosta zastrašujuće to sve deluje jer je jako pigmentovano. U suštini, stvarno jako volim ovaj Beauty UK jer je ta neka pepeljasta hladna. Ovo je Beauty UK Shimmer Box, znači stvarno obožavam. Ovo je pink, a ovo je, imam čak, evo ga, da. I znam da sam jedno represovala, ovo je isto to samo represovano i bude jedna divna nijansica, onako baš, jako interesantno. Ne znam koliko se vidi. Punje je onako nekih šljokica i nekog sjaja, obožavam. Zatim imamo NYX Duo Chromatic, ovo je Snow Rose, ovo ste mogli da vidite nedavno u videima. Imamo NYX-ove iluminatore koje volim. Tu imamo Catrice, to mi je ono, znači, ovo mi je jedan od favorita od kad sam krenula da to, da snimam vide. Zatim imamo dva ova kita, ovo je kao highlight kit, a ovo je contour kit zajedno sa rumenilom. Zatim imamo ovu interesantnu stvarčicu, ovo je od Avona, ovo je kao highlight i rumenilo. Ove, jedan u dva, gdje ovo sad da vam probam. Evo da, ovo je divan, onako kao neki zlatni. Jako je interesantan i ovo moram da isprobam ove godine, ne znam kako ću. Ali ovo ne bi volao da mi se pokvarim. Zatim divan, ovaj Unicorn Rainbow Highlighter iz od Essence-a. Jesmo mi to u fokusu, što je ono nešto? A ne, to ova slova bacaju senku, pa mi se čini. Tri. Okej. Znači, to je to. Zatim imamo Unicorn's Heart. A gdje mi je ono... Ej bre, pa gdje mi je onaj narandžasti? Joj, znači ovim mojim fijokama, to je negde... Zato što je ovaj gornji fijoci... Da možete sad da vidite što radim. Ovi, evo ga, ostaju četkama. Ja vidim da mi nešto pali. Ja držim u gornju fioci, uglavnom držim sve ono što koristim trenutno i što panujem trenutno i onda tako neke stvari se tu isprepliču. Ovo je Summer of Love, Makeup Revolution, znači savršenstvo, kao i ovaj mi je, znači, ovo je kao srebro i zlato. To ste također mogli vidjeti u nedavnim videima, zatim imamo znači Debora, ovaj trio contour i highlight. Zatim imamo Sleek Makeup, imam nekoliko tih kitova, setova, kako već, nije bitno. I ovo je prehistorijski, oh my god, Hello Autumn, jao bože, se sećate ovoga.
imam to, zatim Bourjois, zatim ovaj neotvoreni Beauty UK Glow Stick, highlighter, zatim Makeup Revolution Strobe Light, mada ovaj dosta je onako, nije toliko shiny kao ovaj Unicorn's Heart, ovo je više onako neka prigušena varijanta, ko ne voli šljokice i šljašt. Zatim imamo ove Moda, ovi su predivni, prepigmentovani, stvarno ih obožavam. Zatim imamo nešto, ovo sam sama pravila, znači ovo moram da vam pokažem. Ovo nema nigde da se kupi. Ovo je custom made, savršenstvo by Gmina. Tada! Pogledaj ovo. Znači, ovo mi je trebalo par sati da dođem do ovoga. Ja sam, ne znam, znači ovo je... Ovo može biti i senka, može biti i bronzer, može biti šta god hoćeš. Prepuno je, pogledaj ovo. Prepuno je šljokica. Ne znam koliko se ovo vidi. Prepuno je šljokica, divno, bronzano sunce, savršenstvo, obožavam. Stavila sam unutra čak i neke ove holo šljokice, jako je dobro ispalo. Zatim, šta da vam pokažem, imam ovaj NYX, ovo bi voljela da panujem ove godine. Ovo je bronzer, ali previše mi je nešto pink. Ovo nije trebalo da bude, da, ovo je rumenilo, ovo sam sama pravila, to treba da ide ovde sa rumenilima. E, ovo moram da vam pokažem, ovo sam ja sama pravila. Iskoristila sam ovo pakovanje od holo, bože, sve mi je holo u glavi, od highlightera Halo Beauty UK i napravila sam, znači, ovo savršenstvo. Ovo je highlighter koji je onako kao rose, neki rose silver, nešto na taj fazon. Predivnoće, ne znam se koliko. Koliko se vidi ovo savršeno, savršeno. I napravila sam po kile, znači ne znam kada ću to uspjeti da potrošim. Ali dobro. Tako da to je to. Da, ima ovaj, znači ovo ste mogli isto da vidite. Posljednjih par videa, ovo sad baš koristim redovno, svaki dan ovo koristim. Ajmo danas. Ovu paletu koristim, ova dva za bronzer i stvarno su odlična. Ova paleta je savršenstvo, zaista je vrijedna svakog dinara. Zatim imamo So Sweet Aura, ovaj krem highlighter, ovo ću morati isto da ispunujem ove godine. Zatim Baked Bronzer Beauty UK, ovo je znači, vidi ovo. Mislim o čemu pričamo, o čemu pričamo. To je to. E, ovo sam isto sama pravila, da. E, imam ovaj natur, ovo je odličan. Ovo je Rimmel bronzer, ali je jako onako, kao ovaj Aurin, ide na to neko žuto, žuti kakao. Znači, nije onako hladno, nego ide na taj neki naranđasti. Ali je odličan, ako vam to ne smeta, odličan je. Ovo je bronzer koji sam sama napravila. Ovo je Sun Club. Jako je onako hladan, jako je ovaj, nije onako prepigmentovan, znači može staviš tonu, za početnik je odlična stvar i za mene, pošto volim da preterujem. A i dosta sam bleda zimi, odličan, jako sam bila ponosna na sebe kad sam to uspjela da napravim. Zatim imam ovaj NYX Mozaik, ovo je katastrofa, ovo je sranje, znači ovo je, ohoho, ne znam šta, ovo ću morati da ispanujem ili... Ne znam šta ću sa njim, ali nikakav je ko brašno, nema nikakav ni sheen, ni dust, ni shine, ni šljašt, ničega. E, ovo je interesantno jako, ovo je, gdje mi je sad, čekaj, ovdje sam ovdje to stavila. E, dobro je da sam sve spakovala, nebitno, uglavnom, ovo sam dobila od moje Mirjen, na poklon, znači dobila sam Givenchy, onaj svetli baš puder, dobila sam ovaj kao neki bronzer. E sad, fora u tome što je ovaj broj 4 Tender Sun meni jako taman i onda nisam mogla da ga nosim i onda sam se ja dosjetila, pa sam uzela iz onog što je ultra svetao i sipala sam ovdje malo, ili sam od ovog sipala tamo, ne mogu sad da se setim, nešto tako. Uglavnom, i napravila sam da mogu da nosim, da, mislim da sam tamo sipala u onaj, samo vam nisam to rekla, ovaj nisam se setila. Uglavnom, i tako sam ono napravila, jer je ova, znači ovo je toliko fino, toliko onako, onaj fini prah, uđe ti u kožu, stopi se sa kožom, stvarno je savršenstvo i bilo mi žao da ne mogu da nosim. Tako da imam sad onaj puder i ovaj to ću isto panovati.
Tako da, eto, to je otprilike to, veliki je ovaj sun disk od Aure, to već ste vidjeli 100 puta i ovaj, eto, imamo ja ovo, ovo jedva čekam da se igram s ovim, ovo je Blossom Dreams, ovo je kao blush, ali je potpuni highlighter, znači potpuni highlighter, ovo je od Essence, to ću, sve ću ja to, da, samo ne znam, treba mi duža godina do sve, da dođem do toga. Uglavnom, Nine, to je to što se tiče kontur, highlight, bronzing, kompleta. Sad to sve treba raskloniti. Ok, Mine, idemo dalje, znači prelazimo na rumenila. Ovo su sva rumenila koja ja imam. Kao što možete da zaključite, znači nisam neki sad, rumenila mi stvarno nisu neki fokus. Volim, naravno volim svu šminku, jel? Ali ovaj, radije koristim bronzer zato što imam i taj neki maslinasti podton. Sada sam nekako žuta i onda mi taj bronzer prosto nekako lakše, bolje mi leži nego sad neka rumenila. Ove, rumenila koja ja recimo najviše volim da koristim su obično tako neka tipa kao ovo mozaik rumenilo u Spice Nijansi koja je onako skroz koralno, ide na brown. Recimo ovo, obožavam ovo rumenilo, Essence Love and Sound. Ove, to su rumenila koja ja onako, evo recimo ovo mat rumenilo od Essence-a. Znači tačno se vidi ta neka, ovo mi isto jedno od omiljenih Match Perfection 002 Light Medium. Znači sve to nekako što je onako malo koralnije i narandžastije. I recimo čak i ako je pink, da to bude ovako neka pink koja je malo koralna, malo na taj neki topli fazon ili ovako nešto što ide na movi. Znači ovo isto nešto što je meni interesantno. Ovo što mi recimo, ovo trenutno koristim, ovaj trio. Ovo je Lace 367. Bam! ovo je izuzetno, izuzetno pigmentovano, tako da pazim ovo kad koristim. Ako čujete neka mnjaukanja, to je zato što sam pustila malo kriminalca ovdje. Šta radiš sad? Zato što je bio nemoguć u dnevoj sobi, pravi tamo žurku. Uniflaper. I recimo ovo slikovo rumenilo koje sam ovaj panovala prošli put, to je isto nešto što ja volim. Tako da u suštini, ovdje ima tako nekih grešaka mojih, jel? Koje sam, mislim grešaka, ajde da, da, ovo je isto odlično. Ovo je Essence. Ovi, ne mislim grešaka, ali prosto neka rumenila koja sam sebi kupila, koja nisu recimo kao ovo, ovo sam totalno znači pogrešila. Ovo što se tiče nijanse, ali divno je ovo, ovo je Baked Blush kao iluminator. S druge strane, ima ovo slatko jako pakovanje, ovu mašnicu, ali ovo je totalno ono frosty pink hue, pa to ja nisam nikad vidim pink. Ovo, tako da u suštini ima ovo drevno, znači Essence, ako me pratite od početka znate kad je ovo bilo popularno. Ove, tako da u suštini, eto, to je to, ovo je neki prehistorijski item, Yellow Autumn, ovo je kao ono Color Adapting Powder Blush, ovaj, koja kada, znači kad se ovaj, bože namiriše, što sam tako kažem, kad staviš ovo, onda ti kao poprimi kako je tvoja koža, pa onda ono nešto eksplodira, nemam pojma. Ovaj, e, ovo sam vam pokazala malo pre, ovo sam sama pravila i ovo mi je jako, jako drago. Ovo sam napravila da bude kao neka prljavo pink varijanta, ali jako, jako nežno i ima kao taj neki zlatni glow, ne znam da li se vidi. I to je nešto što ja volim. Recimo ovo, ovo retko kada ja ovo nosim, ovo je Deco Pre. Ovo je Beauty UK, pazi ti ovo. Jeste da on ima malo i te neke, ali više mi je koralna, više mi je onako na pink. Ovo je Rose Rouge, da. Rose Rouge, ovo je isto Beauty UK koji jako redko koristim. Ja ga volim, on je kao neki, ali ne znam, ne posežem prosto za tim bojama. Mada ovo čudo, znači i brutalan highlighter. Možda bi mogla ovo malo više da koristim. Da, vidiš? Pa ovo je bukvalno identično kao ovo Essence. Baš liči. Ove,
Uglavnom, prosto eto, srcu mi je draže da ove neke koralne varijante. Ovo recimo volim jako, ovo još nisam probala, ovo tek treba da načnem. Jedva čekam to da probam. Ovo obožavam, ovo je Coastal Sands paleta. I ovo sam rekla sebi ove godine da želim malo da panujem, ali nikako da dođem dotle. Ovo su stvarno divne, divne, divne. Mislim na ove koralne varijante, tipa ove tri, možda čak i ova. Ovi, jako deluje drečavo ovdje u monitoru, uveravam vas da nije tako. Ove, ali ovo su stvarno prepigmentovana, prekvalitetna rumenila od Coastal Sands. Ovo sam kupila na Makeup Plaza i ovo bi voljela da više koristim. Imamo ova Beauty UK rumenila, neka su mi otvorena, neka imam samo ove backup duplikate koje nisam ni otvarala. Recimo ovo makeup, ovo sam panovala, ovo je NYX blush u nijansi Summer Peach, ovo mi je preintenzivno za mene, ovo sam morala čak i da represujem, pošto ovo je bilo onako zapeklo skroz. Ovo je preintenzivno za mene, ne znam što ću da radim. Uglavnom, to je to mine što se tiče rumenila, nemam neke ove, nisam u suštini kao sad, jao, imam ne znam koliko rumenila, pa sad da ne bi kupala, nego prosto nisam nešto inspired da kupujem rumenila, ne znam zašto. U suštini ima dosta rumenila ovako u ovim nekim paletama, kao što su recimo ove, recimo od Essence ili šta znam gde imaš unutar palete, imaš ono kao gomilu nekih rumenila, tako da imam ja dosta rumenila. Ne bi možda bilo loše da pauziram, ali iskreno, šta znam, nemam, kažem, nemam neku inspiraciju sad, ali nisam ni na nekom no buy-u, tako da sam onako neutralna što se tiče rumenila. Da, ovo je Golden Rose rumenilo, krem rumenilo, to nisam pokazala. Ove, tako da, eto, to je to mine što se tiče rumenila, ja volim sve što je koralno, na narandžasto, na brown, na movi, to je nešto što se meni najviše dopada. Ok, mine, znači, tada! Ovo je moja kolekcija paleta. Zaboravila sam da vam kažem na početku jednu stvar, a to je da ja imam jednu količinu šminke koja mi je kod moje cace, kod mame. Tako da ima tamo i ruže i koje čega što kad odem tamo pa mi tamo služi. Tako da, to sam skoro zaboravila, to sam setila sad umeđu vremena, ali dobro, nebitno. U suštini ovo je većina moja kolekcija i imam još jednu sad kažem, a to je da sam pronašla ova dva itema. Ovo su Aurini Face Contour, ove palete for contouring and highlighting. Mogli se da vidite nedavno u mojim videima. Zalutele su bile sa paletama ovim, tako da ih nisam vidjela i nisam ih stavila sad kad smo pravili ovu highlight kolekciju i kontur, tako da ću sad da stavim odmah ovdje u fioku. Ovo ne može da se zato. Tako da, eto, u suštini to je to. E sad, majko mila, znači, može nekako umjesto mene ovo. Ne znam što odakle da krenem. Znači, ovdje u ovoj, u ovom čudu, tu mi stoji tako koješta, glitera, monosenki, neke... ovo ste vidjeli verovatno, u stvari ne znamo će taj video ići, ovo su nove ove senke od Essence-a, ima tu još koja, samo ne znam gdje. Ovo sam ja nešto, ne, ovo je Shiseido krem senka, ali ima jedna u takvoj koju sam ja sama pravila. U suštini tu mi stoje tako gliter i mono senke, neke tako senkice, ono tipa, recimo ova, inače sve od nečeg zlatnog, nešto se prosulo, nemam pojma šta, uglavnom sve od nekog zlatnog glitera. Znači ovako neke stvari mi tu stoje. Essence, onda ove lepe, ove volim jako, ove monosenke, ove Kiko, one su jako lepe, prelepe su. Ove, ima tu nekoliko takvih, Essence pigmenti, cirkoni, Beauty UK obrve, Aura, ovaj, evo vidite. Znači ovo je tačno nešto zlatno se prosulo, nema veze, tamo na meni super ovaj video dođe da ja to sve lijepo preuredim.
Ovo je njihov ovaj Mono Shadow. Imamo ovdje i mini beauty blender. Glitera, još glitera, cirkoni. Eyelineri. Još eyelinera. Ovo je moja, znači, obožavam ovu sinku. Ovo je model, ljubičasta sinka, vidi ovo. Vidi ovo! Obožavam, ovo mi je jedna od omiljenih sinke, ovo sam dobila od Sunčice. Zatim, gel za obrve. Evo je ta treća sinka, stvari četvrta. Od Essence, jako je lepa. Ova sinka se zove Black as a Berry, broj 18. Definitivno moja preporuka. Ovo je neki trio od Avona preistorijske koji panujem na druga strana i ostala mi je samo ova crna. Ovo je kao neki krem, tečna senka, highlighter, neko ludilo. I tako, u suštini sve neke tako stvari u nekim malim teglicama se nalazi ovdje i to mi obično stoji gore u ovoj prvoj fioci zato što stalno nešto čeprkam odatle, tako da eto, to je to. Dalje, šta dolazim, odakle da krenem. Ovdje ćete možda vidjeti nešto novo, to će tek da bude recenzija. Imam kao neki mali haul, ali eto, kad već pravim sad ovu kolekciju, onda sam uvrstila i to. To je ova predivna paleta od NYX-a, bože, stao mi je mozak. Zatim ova njihova Ultimate, Ultimate paleta, tu isto, znači imam da vam napravim swatcheve i kupila sam ovu lingerie paletu. Treba uskoro da im stigne takva, to sam vidjela na Instagramu i sjajna, ovo je full matte. Pa čekam to da stigne i onda ću da vam napravim full ono recenziju svih tih paleta. Ova je predivna, otvorit ću vam samo da vidite na sebi koliko je lepa. Inače, highlighter je brutal, probala sam, highlighter je da umreš, predobar. Ne znam, stvarno ne znam odakle da krenem. Ok, ajde. Znači, ovo ovdje. Ovo su sve, imam strah da sve ne potpada, ovo su sve Beauty UK, one džepne paletice koje obožavam, koje su preslatke i ne znam, jako ih volim. Sad je neko zvonio. Wait, oh my god. Zatim imamo ovu Wet n Wild paletu koju sam dobila od Alexander S i koja mi je mnogo draga, pogotovo ovo ovdje tamna plava boja. Kao što znate, ja ne volim te plave boje, ali ovo je toliko divna i toliko pigmenta, ona predivna nijansa, obožavam je. Zatim imamo Kiko paletu, ovo je također bio poklon i ima ovu divnu roza, kao neki duohrom, lavanda boja, koju baš bi mogla malo češće da koristim. Ovo isto jako jedna lepa boja, onako kao nešto brown, zlatno, nemam pojma, jako topla jesenja boja. Zatim imam ove Essence palete, ovo ste vidjeli u prošljim videima, sad nedavno, ovo sam vam pokazala kako izgleda. Evo ga ovako, otvorit ću čisto na brzaka. Znači, ovo je kao neki kit za obrve, zatim imam ovu Touch Up and Go s ovim gigantskim rumenilom koje je predivno kajsijast, onako pink. Zatim još jedan za oči, još jedna paletica za oči. I ovo je bronz paleta, ovo mi je jedna od omiljenih. Obožavam ovu, obožavam. Zatim imamo ovdje paletu koju panujem ove godine. To je NYX Butt Naked. Evo ga, ovako izgleda. I ovdje su rumenila. To je to što se tiče ove gomile. Zatim idemo ovdje ovako. Ovdje imamo The Blush Nude. Ovo je Maybelline. To ste isto mogli da vidite nedavno. Sad je nedavno. Nije nedavno. Ovo ima već neko vrijeme. Ovo sam nedavno kupila. 24 Karat Nude. Od ista ta linija. Zatim NYX Avant Pop palete. Ja se izvinjam, znači zbog ovog sjaja. Bez veze.
ne znam kako se namesti. Znači, Nix Avant Pop palete, sve imam, bukvalno sve koje su bile izašle. Ova mi je jedna od omiljenih, ova je baš prelepa. Ja ću ovo da pomerim, ovdje malo zato što bojim se da mi ne ljosne kumletaram rukama. Zatim Beauty UK, ovo je šarena paletica, ovo je Eden od Beauty UK, jedna od mojih omiljenih koju sam uništila, ali je predivna, tako divne, divne ljud ove boje, ne znam, obožavam ovu paletu. Zatim također, ovo sve je od ove neke, majko me, ovo sve moram prebrisati, katastrofa. Ovo je isto jedna od mojih omiljenih od Beauty UK, obožavam je Galaxy, da, Galaxy. E, zatim imam ovo mi, jao mi je jako drag poklon, ove Makeup Revolution paletica sa divnim bigmentovanim plavim nijansama, jako jako lijepa, ali ova crvena mi je omiljena u cijeloj paleti. Zatim Makeup Revolution, ovo je neon paleta, ovdje sam dosta toga iščerupala već i imamo tri dobre pana, znači tu je bila ljubičasta, narandžasta i neon ciklana. Slikova je mnogo pigmentisanija od ove što se tiče ovih baš neon senkica, ali ove koje su još u paleti su stvarno predivne i odlična je pigmentacija. Ovo je Beauty UK Masquerade paleta, zatim još jedna Makeup Revolution, ovo je već uništena, majko mila, znači ovo je Redemption palette, Essential Day to Day. Ovo je Galaxy Chic, izgleda ovako, ovo sam dobila na poklon. Predivno, čajna, treba za ovo da vam napravim recenziju. Ovo je također jedna od mojih omiljenih. Ovo je definitivno, ovo vam je moja preporuka 1000%. Pogledaj ovu predivnoću, Coastal Sands. Ovo možete naći na Makeup Oasi sajtu. E, ovo je sad interesantno, ovo vam nisam do sad pokazala. Ajde, možemo sad ovo da vratimo nekako. I ovo je majko mi. Ovo su palete koje sam, najobičnije one palete koje kupiš na eBay, onako skroz full prazne od Kineza, mislim imaš one Z palete, mislim to je bolesno, ta jedna Z paleta košta tipa izađete preko 3000 dinara, mislim ono kao molim, prazna paleta 3000 dinara, a ovo te izađe nešto bagatela, ne mogu sad da setim, neću da odvalim, ali naći ću vam link pa ću vam staviti dole ispod videa koga zanima. Znači ovo kupiš od Kineza na eBayu, brutalno jeftino i možeš unutra da staviš boga oca. Ja sam sve moje, sećate se koliko sam imala ovih senki iz Avona, ja sam sve to depotovala i stavila u ovo i ja sam presrećna, znači savršeno stoji, zalepila sam to sve oho lepkom bez ikakvog problema, sklopila sebi svoje nijanse, znači brutalno, ja ne znam koliko sam, ja mislim sam imala skoro sve te Avonove palete koje postoje, koje mogu da se kupe, tako da sve su stale. Evo još nešto je ostalo ovdje, evo ga, ovdje su ove neke kao tamnije, ove, malo mi je tu iscurio lepak, imala sam nekih, nemojte da gledate ovo, ove, ali u suštini nebitno, mislim, ove, bitno je samo da, ove, da dezinfikuješ sve senke koje staviš unutra i nebitno, mislim, svakako se ovo prekrije, jel? Ove, i bude lepo, onako uredno i crno. Kontam da ću tu da depotujem još i ove ovdje, ove ovdje kvadove neke koje su ove, da, ne ove, ove mislim da panu većinu ovih ove godine, ne mogu sad ni da se setim, to su ti neki stariji. Ove, to možete da vidite u videu Panda Palette za 2017. Ali ove dve looks mislim da ću da depotujem i da stavim tu. Ok, to je to. Zatim imamo NYX Perfect Filter paletu, ovo sam isto nedavno pazarila, predivnoća. Ovo isto ponovno moje godine, In The Buff, ko nije video ovako izgleda. Zatim opet imamo Perfect Filter, ćemo to ovako, a ovo ćemo ovdje da stavimo.
Perfect Filter paleta, ovo je samo drugi set, ovo je Golden Sugar Makeup Revolution, evo izgleda ovako, ovo je, ja, pa ovo ne, ej jebite, znači ovo, ovo sam trebala da stavim u rumenila, u ove highlightere i to se, ne vredi, pa ne može, kad je haos, kad ja ne znam gdje šta stoji, ne znam ni da to postoji, onda džabe. Ok, zatim ovdje imam gomilu, ovo su sve, osim ove bele. Da, ovo je predivna Catrice paletica koju sam dobila na poklon, obožavam je. Pokazat ću vam je samo, ovo su sve ove slik palete koje ja imam. Znači, a imam ih jako puno, majko mila. Ok, ajde prvo ćemo ovo da otvorimo. Nadam se samo da mogu. Evo ga, ovako izgleda ova predivna. Ovi Catrice paletica, onako nude bojice, otprilike sve su neki satinski finish i ove mnogo mi je draga. Zatim imamo Sleek Makeup Acid, ovo je ona neon. Ovo stvarno obožavam, obožavam. Zatim imamo Sleek, ovo je najnovija Nordic Skies, ovo ste mogli nedavno da vidite u videu. Evo ga. Zatim sljedeća je Garden of Eden, ovo mi je jedna od omiljenih ovih slik paletica, jako jako lijepa, divan, divan kolorit. Ok, sljedeća je Naturel, ne znam kako se čita, ovo izgleda ovako, predivna ova, ovdje brown mi je jedna od najlepših, ove brown, ne znam koliko se vidi od ovog očaja, ali fantastična je. Zatim sljedeća je Del Mar, ovo je predivna letnja paleta, nju isto volim ovaj da koristim, predivno, predivno. Zatim sljedeća je Enchanted Forest, ovo treba da napravim recenziju, već duže vrijeme držim ovu i čekam pogodan trenutak. Zatim sljedeća je Bad Girl, ovo mi je jedna od prvih. Ovo sam već dosta isponovala i čak potrošila dva ova pana. Zatim sljedeće je Sunset, ovu panujem ove godine. Bukvalno toliko sam je koristila da više ne radi ovaj patent, možeš slobodno ako da je otvoriš. I The Original, ovo trenutno koristim i baš stvarno ispod svakog videa hvalite ove senke, eto to vam je ova paletica. Tako da to je to. E sad, idemo dalje. Sljedeća gomila jeste, ajde ovo ću sad da vratim sa strane. Isto da nam ne smeta. Ovo je Essence, ona što kao sam sklapaš paleticu. Ovo ste mogli da vidite. Nedavno Essence Bronze paleta, Eye Face, Hello Autumn, ovo je iz preistorije. Ovo sam nešto ja depotovala i... ne pitaj. Ovo je isto Hello Autumn, samo druga paleta. E, ove dve su Catrice palete. Ovi, ona nude i rose, to je još iz praistorije. Ove, tako da to je to. Zatim, što se tiče ove gomile ovdje, ovo su mi dve nove predivne holo, vidi ovo, vidi ovo. Predivno, predivnoća, predivnoća. Ove slik palete, mogli ste da vidite recenziju, to sam nedavno uradila. Zatim Freedom, ovo je jedna od najlepših paleta od Makeup Revolutiona. Freedom, to je kao isto kao Makeup Revolution, ove, isti je taj brand, samo se drugačije zove. Divna pigmentacija, obožavam je. Ovo je, kako se zove, Dreamcatcher paleta ove, od NYX-a. Zatim čokoladna paleta od Makeup Revolutiona. Fenomenalna je, ovo je također Makeup Revolution, ovo se zove Unicorns Unite i ovo je Give Them Nightmares, izgleda ovako. Tako da to je to što se tiče ove gomile. E sad, ovdje imamo dva ova kvada od Catrice-a, predivne, predivne, predivne senke, obožavam ih. Imamo ovaj Kiko. Ovo je kombo predivnoće, savršene.
Zatim imamo ove male, ovo mi je malo pre ispalo i razlupalo se, omega. Znači ovo je Catrice, ovo je Wet n Wild, a ovo su mi sve ove male od Aure, s kojim ne znam šta ću, mada ima tu dobrih senki, ima. Ovo je, šta je ovo? Da, ovo sam ja nešto sama pravila. Koliko je još novi? Ovo ovdje su, ovo je nova Essence Blossom, ovo je Essence Grey, Toffee Essence, ovo su dve matare, ovaj Nudes i ovo se zove Chocolate Essence. Ovo sam dobila na poklon, ovo je Essence također, ovo je njihova ta neka Arabic Arabian Nights paleta, divna, divnoća, predivnoća. A ovo su mi stare ove Avon koje kvadovi, ovi matori, to ste vidjeli već 100 puta, koje panujem. Tako da to je to, znači ne mogu da verujem da sam sve završila. Ovo je sve, znači što se tiče mojih senki, paleta i tako to. Znači, ovo sam kontala da je najbolje da vam pokažem ovako iz ruke, barem ovaj ceo deo. Da, znači, inače, ovo je sad, javljam vam se posle 3 sata, znači, ručala sam, odložen sebi, pa sam sve ovo spremala, inače, bio haos. Kontala sam da je najbolje ovako iz ruke da vam pokažem odjednom, pa ćemo onda možemo neke dijelove čisto da vidite tačno što ima. Uglavnom, znači, ovo je moj gornji deo, zaplela sam se sad. Ovo je moj, nemam pojma, beauty table, kako god hoćeš, znači ovdje držim, u suštini ne držim sve što je sad ovdje, zato što ovo su mi, ovo u stvari, ovo što ne treba da bude tu, ovo su mi zimski ružovi, to sam izvukla sad čisto da vam pokažem, pošto radimo, ovo je sad segment o ružima. Ovo su ruževi koje panujem ove godine, što ćete vidjeti u proizvodi koje panujem ove godine videu, znači to nije, ne stoji inače tu, a ovo ostalo što vidite sve stoji tu. E sad, ok, krenut ćemo prvo od ovih teglica ovdje sa strane, u stvari ovo ovdje što stoji, samo nisam stigla da odnesem u spavaću sobu, znači posebno ću vam napraviti video što se tiče mojih balzamo za usne, to isto dosta od vas traženo. Bože, šta je sa mnom danas, ne znam da prižam, ne znam. To je isto nešto što ste mi dosta tražili, tako da bit će posebno video za to, tako da to sad nebitno tu stoji u kraju. Ovo inače ne stoji tu. Ova prva šalica, znači ova prva posuda, drži četkice koje koristim trenutno. Znači koje su mi trenutno aktuelne, tipa koje koristim za šminkanje ovih dana. Ovdje iza stoje sve one koje koristim malo ređe ili koje su tipa čiste, nekorišćene ili koje retko, kojih se mislim ono kao neki štek, nebitno. Tako da to tu stoji. Evo, znači u ovoj teglici stoje sve moje podloge. Znači trenutno panujem ovu Biotin blagi užas. Zatim imamo predivnu multi-active BB kremicu, Evelyn CC kreme, Evelyn Beauty UK CC kreme, onda ovo čudo primer, treba da kupim novi primer, nemam više, puderi Beauty UK, u suštini ono što definitivno planujem ove godine, i to sam sebi rekla da jednostavno zabranila sam sebi da bilo šta kupujem što neću mislim novo, zato što već imam žešći štek i stvari koje stoje duže već od godinu dana i jednostavno želim da ih da ispanujem sve pre nego što kupim bilo šta novo, tako da ovo bukvalno isto pravilo važi za ovo kao i za ove pudere, ove kamene, ono što sam vam rekla na početku, tako da eto, to je to što se tiče sad smo otišli u blur, što se tiče mojih tečnih podloga i tako to. Sad ćemo ovo da vratimo, tu gore da natrpamo. E sad, idemo na sljedeću šalicu, ovo je
neka mala za cucamuce čašica koju sam ja kupila sebi, ne znam gde, mislim u ideji ili tako nešto. Uglavnom, tu mi stoje sve, zašto ovo stoji tu? Ne treba da stoji ovde. Ovde mi stoje svi lip lineri, znači sve olovkice za usta. Znači tu imam u suštini Golden Rose, Essence, najviše tako ti neki brendovi koje koristim. Zatim ovo, ajde ovo da vidimo. Znači ovo sam izvadila, ovo ćemo da vratimo. Ovo sam izvadila, ovo je moj pile zimskih ruževa. Znači tu bukvalno držim sve ruževe koje su mi za zimu, ima sad čak i nekih novih koje ste mogli da vidite, to je recimo ovaj Debora koji je potpuno zimska varijanta, jesenja, i onda sam to tu stavila. Znači tu ima brdo brdo ružava. Pokazat ću vam to sve kad stavim kameru na stalak po nosob, čisto da je to pregledamo detaljnije, ja znam da to želite. Sad ovako samo ću da pređem čisto da vidite gde je šta. Zatim ovde u ovoj teglici, ova teglica služi da u njoj stoje deboreni ruževi i ovi mali šaviri pošto nema mesta. I tu stoje i ovi L'Orealovi, ove kao mat ili plakeri. Zatim ovo imam Beauty UK, imam Essence mat ružove, imam ove nove, ove. Zatim ove sledeće, tu mi stoje svi concealeri, lepak za trepavice, i tako te stvari, znači ovo je ovaj novi camouflage od Essence-a, ovo je baza, ovo je Golden Rose ona paleta, tako da to je tu. Zatim ovdje imam gomilu ovih Looms, kako se već čita, nemam pojma, najgluplji naziv, ono. Ne znam, nikako mi ne ulazi u glavu. Mene taj lamps podsjeća kao, na engleskom se kaže lamp, lamps za neke izrazljene, i onda me to tako podsjeća i uvijek me, ne znam, ne mogu to da zapamtim. Uglavnom ima više brendova, moji omiljeni, znači i Zavona, sjajevi koje obožavam, obožavam. On duo hrom, prelepi. Tako da to stoji tu. Ovo čud ovde, znači ovo bukvalno ne može više da stane ništa. Ne mora da se uopšte, to mi je šalica za sve ove neke, sve su olovke za obrve i za oči i ne mogu znači ni da izvedim koliko su ove maskare, ove, evo ga moja Extreme koju obožavam, ove Golden Rose za obrve, Essence za obrve, ima tu svakakvi ove nijansi. I bože, gledam ovo i ispala sam iz kadra. Uglavnom tu tako stoje sve neke stvarčice za oči. Zatim sljedeći ovaj pod, tu mi stoje svi Essence Lip Glossevi, znači svi sjajevi za usne od Essence-a. Bukvalno sve. I ovi mali u tubicama. I ovi veliki i ovi stari koji su sad u drugom pakovanju, oni su ovi debeli, tako da to sve stoji u ovo ljude. Oh my god! Dobro, posjećamo se da uglavimo. Zatim ovdje u ovoj maloj, tu tako stoji, nemam pojma šta ovo predstavlja i koja je logika iza toga. Uglavnom to su NYX Butter Lip Glossevi. Evo ga, tu su ova dva Essence Glossa. Zatim ovo je Catrice, ovo je kao neki hibrid, neki tečni ruž i lip gloss u jednom, nemam pojma. Babylips, to treba da ide na gomilu tamo. Ok, sljedeći pot, ovo znači što sam rekla, to ćete vidjeti, neću puno se zadržati na ovim ružima, to su ruži koje planujem ove godine, to će biti poseban video. Ne gledaj. Ovo su neki najnoviji sa nekim proličnim nijansama koje sada testiram. L'Oreal, Debora, Max Factor, Makeup Revolution, ovi Looms, whatever. To je to. Ne znam gdje da ih stavim, tako sam ih tu stavila bez veze sad kad sam spremala. Zatim ovo je sljedeća teglica.
Naravno, sve su prolećne boje, tu su svoje tečne ruže. Ovo ste me pitali koji narandžasti ruž nosim, ovaj sam nosila, znači Liquid Sweet Orange County. Imam par ovih Golden Rose, ovih olokica. Ovo su takođe, ovo je, kako se zove ovaj, Passion Rose. Pa bože, gledam ovo, onda uopšte ne gledam. Teško je ovo raditi, moram da priznam. Passion Rose se zove ovaj Liquid Sweet. Zatim imam ova dva nude koja obožavam. Evo ovako izgledaju, ne znam, jedan je Sandstorm, ovo je Sandstorm, a ovo ne znam kako se zove, Soft Spoken. Da, Soft Spoken, ovo ide malo na kao Nude Rose, a ovo je baš onako peščana, predivna jedna bujica. Zatim u ovoj teglici ovde, čoveče ne mogu da dosegnem, u ovoj teglici ovde se nalaze svi Beauty OK Lip Glossary, znači sve nijanse. Ova kofi koju obožavam, znači sve se tu nalazi. Eto, u ovoj ovde teglici se nalaze svi balzami za usne, znači to su ovi Chubby, Chunky Dunk, ovi iz NYX-a, zatim ovi predivni koje mu odhvalim od Catrice-a, zatim Beauty OK, zatim Evelyn. Ove, to se sve nalazi u ovoj teglici. Zatim ovde, pa ne znam kako da vam ove, evo ovako ću nekako da vam fokusiram, znači tu se nalaze svi mogući ove ruževi koji su sad aktualni na proleće, ove i koje sad trenutno ono kao nosim. Ima Beauty OK, Catrice, Debbie, Aura, Golden Rose, ovo je neki Anemone Classic, ali jako je lepa boja. Jako, vidi kako je lepa bojica. Predivno. Da li ću uspeti? Ove obožam, ovi su mi, ovo vam priporučujem, utak ga mede, to su balzami od Catrice-a. Znači, ovo su ti Catrice-ovi balzami koje vam priporučujem. Zatim imam ove moje nijanse Golden Rose. Zatim imam ovi, ovo su oni Maybelline kao lip lakeri. Ovi jako lepa nijansica, obožavam je. Zatim ovdje su mi svi avono ruževi koji su kao te neke letnje, prolećne varijante, nešto na taj fazon. Tako da u suštini to je to. Sve sam vam pokazala, eto kako to otprilike izgleda. Znači, bez ovih ovdje. Pošto trudim se da mi sve to što mi je za usne bude odmah tu gore dostupno, jer mi je to bitno da imam tu moje karmine i da gledam te boje, to me ultra inspiriše i prija mi za oči. E sad da, ovo sam rekao da ću da vam pokažem, hajde možemo ovako, pa na brzaka da pređemo. Hajde, dobar fokus! Znači imamo prelepi lip paint, laker. Nijansi 107 Dark River, ovo je ludnica, koliko je dobro. Zatim imamo divnu nijansu broj 15, Golden Rose. Zatim imamo ove predivne, savršene, zimske, sweet nijanse, siva, trula višnjava, brown, obožavam. Zatim imamo Makeup Revolution, ovo je onaj ta. Gledam kroz prozor, neka ptica proleta. Ovo je onaj tamni vamp, da, znam da je neki vampir u pitanju. Zatim imamo naravno Beauty OK. Zatim imamo, ovo je Aura. Ovo je Essence, onaj Triple X matte ruž. Zatim imamo Essence, opet matte ruževe, gomilo ovih iz Avona. Limited edition, ovakve, onakve, znači to sve. Golden Rose, Golden Rose ponovo. Zatim imamo Bipu, predivnu crvenu, vidi kako je dobro. Ove, savršenstvo. Golden Rose, ponovo imamo Auru, NYX Matte Rouge, ovo isto neki, nemam pojma, Golden Rose, ove olovke obožavam. Ove olovke su odlične, sad je popularan, ali ne znam da ste to skontali, popularan je onaj kao look da su ti kao ivice usana,
pa ja ne znam ovo zvono, znači da li može da me zaobiđe. Uglavnom, znači imamo Nyx, Transylvania koju obožavam, Nova Debora, Ruž u nijansi 21, zatim Beauty OK, divno crveno, Aura, mada ne, iskreno ovi njihovi ružovi su mi malo onako vodnjavi, ne znam koliko mi se to sviđa, da, to sam počela pričam za ovaj. Sad je popularno onaj look, onako kad su ti ivice usana blago smačte, onako skroz ovaj, nemaš onako crispy, sharp edges, ivice, nego onako kao da je malo izblendano, kao da ti je ušla malo one linice sa strane, to je sad hipermoderno, tako su ove odlične za tako nešto, kao neki difuzni ovaj look se sa njima postiže. Predivna, znači ovo moram da vam swatcham. Ovo je NYX Butter Gloss. To kako je dobra nijansa. Ja, onako puna sive, pepeljasta, savršena. I nemam pojma kako se zove, čekaj. Znam samo da je volim. Toasted Marshmallow. Dobro, ovo je Delina, ovo me večito pitate za ovaj ruž. Jako je lep. Ovo je neki najobičniji brand što sam kupila u buteci jednom. Zatim, ovo je brutalan Essence of crni, vidi ovo kao kokroč. Pralevu baš vaba. Ove, obožavam ga. Zatim, ovo je Beauty OK crni ruž. Zatim, Makeup Factory, obožavam ovu divnu brown. Šokolad. Ovo je gomila, znači, Avonovih ruževa imam, znači, ja ne znam, na izvoz. I ovo je Beauty OK u nijansi Plumlicious. Jako, jako lepa. Jako lepa. Mnogo lepa. Tako da, to je to što se tiče tih zimskih ruževa. Ja volim tu podelu da pravim na te zimske, jesenje, zimske i prolećne i letnje, zato što nekako tako se najbolje orijentišem i da onako stvarno prođem kroz sve nijanse, kad imaš ovoliko puno ruževa, a ne voliš da bacaš stvari, da ti se kvare, voliš da koristiš, da se igraš sa njim, onda moraš da imaš jako dobru organizaciju, moraš da planuješ i moraš stvarno da koristiš šminku koju imaš, jel tako? Tako da to meni stoji dole u ove u fiokama. Šta bi vam ovdje sad nešto, pa mogu da vam stvarno izdvojim ove, evo recimo ovo mi je stvarno najnoviji favorit, ovi L'Orealovi su odlični, stvarno su odlični, ovi Deborini koje sam, što sam napravila video, ovo su najbolji mat ruževi kod nas, koji mogu se kupe. Potpisujem, tačka, amin, niko me nije platio za to, definitivno moje iskreno mišljenje, verujte mi, znači predivni su, kad sam kupila i ove pink nijanse, onda, znači, svi znamo koliko mrzim pink nijanse, tako da onda znate koliko su dobri. Ove, šta mi je još ovdje neki favorit? Pa ne znam, volim ove, jako volim da imam puno ovih olovaka za obrve, to mi je jako, ne znam, volim to da menjam, volim da se igram s tim. Ovo treba još da vam napravim, u stvari već sam snimila ovu kolekciju ovih LAMS, ovih, pomozite mi, sjajeva za usne, pa napravila sam vam swatchove, to ćete tek vidjeti u nekim od sljedećih videa. Ovo sam vam sve pokazala, što se tiče ovih, ovo stvarno, znači ovo su mi favoriti, ovo su moji omiljeni sjajevi za usne, Essence, ovi sedefasti, od duohrom lavanda do ovih peščanih zlatnih nijansi, ne znam koji mi je lepši, ne znam koji više volim, a ovi novi sada, ovo je ludnica, znači ja ne znam, meni treba još jedna usta da ja to sve iznosam i sve je prelepo, zaista to mi je ono baš ultra obsesija. Kako ja to sve lijepo naguram tu. Onda odavde od ovih ruževa iza, šta bi mogla da vam pokažem, mislim svi ovi Golden Rose su mi stvarno, obožavam ih, obožavam. Avonovi ruževi su, stvarno sam tokom ovih sad godina panovanja ove avonove ruževe koje imam i ove zimske i opšte sve, stvarno sam dovela do neke, baš sam onako dosta izbacila tih nekih nijansi koje mi idu na živce. Čekaj malo da vas podignem.
koje mi idu na živce i koje stvarno ne koristim. I nijanse koje mi nisu ono ne znam ja šta, tako da jako sam zadovoljna sa ovom postavkom koja mi je ostala i koju koristim, predivne, divne, nude nijanse, ima dosta i oranžada i svega ima osim pink. Od ovih Golden Rose stvarno, znači ne znam koja mi je lepša, svi znate da najviše volim ovu 30. To sam rekao i 100 puta. Ovo je isto predivan, ovo je Vivid Matte, samo da vidim koja je. Maybelline 05 Nude Flush. Ovo je definitivno nešto što obožavam ovu nijansu. Samo što ne volim što je taj lip laker, znači sve tri ove su ti lip lakeri i sve curi, ove što me to žicira, ne znam. A boje su predivne, eto ne znam što da kažem. Svi Golden Rose su mi ekstra, kažem jako volim ove Catrice i ovdje su tako neki, ovdje sam izvukla neke od Golden Rose, tu sam ostavila tako neke random njihove kolekcije koje su stvarno nijanse, boli glava koje obožavam. Ok, to je tog mine moje, nadam se da ste uživali, nadam se da sam zadovoljila vašu želju za ovom make-up kolekcijom i ovo bi da sam ispunila vašu željicu za ovim videom. Hvala vam, želim da vam se zahvalim zato što ste mi pomogli da sad sve lijepo to ponovo spremim i da znam gdje mi je šta. Video koji možete da očekujete uskoro jeste Nail Polish, to jest Nail Polish, Project Nail Polish za 2017. Proizvodi koje želim da panujem, to jest da potrošim do 2017. do kraja 2017. To je drugi video koji možete očekujete. Treći video je sljedeći tag, da, mislim da je to ovaj finish 4x4th of July, tako da to je to što se tiče panovanja i što se tiče tih proizvoda. Ljubim vas puno, želim vam da uživate i vidimo se u sljedećem videu.